Gošća 35. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je rediteljka Milica Kralj. Ćerka legendarnog glumca Petra Kralja prisjetila se trenutka kada je odlučila da upiše režiju, iako su joj roditelji glumci, na čemu joj je otac čestitao. Otkrila je da pati kada se njene predstave igraju manje od 150 puta jer ih pravi za publiku i rekla kako je te publike sve manje u pozorištu, te se boji da će ljudi prestati uopšte da dolaze. Vezala sam se za ovih, boga mi, skoro 12 godina koliko sarađujem sa ovim pozorištem, za ovo mesto, za ove scene. I tu su neke od mojih predstava koje su prilično dugovečne bile, možda i to razlog. Prva predstava koju sam ovde radila je odigrana preko 150 puta. Evo, zatim sledeća je predstava koja večeras slavi 10 godina od premijere, tako da su to neke lepe stvari koje reditelj može da doživi sa svojom predstavom, a i nekako većina generacije glumačke koja je sa mnom studirala je ovde sada na plati i sad su oni u nekim godinama kada bi trebali oni da nose repertoar i onda pratim njih i to je jedno tako prijateljstvo. Ovde sam se zapravo, kako se to kaže, zapatila, zahvaljujući Nebojši Bradiću koji je čuo negde u gradu da mi spremamo neki samostalni projekat. To je bio Pekićev komad X plus Y jednako nula. Ja sam gledala tu TV dramu, to mi se svidelo jako kao pozorišni predložak, otvorila sam komad koji smo jedva nabavili i na prvoj strani je pisao da je tu ulogu gospodina X pisao za Petra Kralja i Pekić je rekao da bi volao da on to igra. I ništa, Pere to igrao inače i u TV drami i ja sam nazvala Petra i rekao ja ne mogu kontrapisa, ja nisam ta vrsta reditelja. I nekako Svetlana Bojković i on, nama se to svidelo, počeli smo da obilazimo pozorišta i desilo se da niko nije bio zainteresovan. Čak su nas neki odbijali, to je mene, sa rečima ne, mi hoćemo poznatog pisca i poznate glumce. Ja sam imala Pekića, Peru Kralja i Svetlanu Bojković, ali nisam čak to uspela ni da izgovorim. I Nebojša, eto, kao jedan menadžer pozorišni koji je tada dizao ovo pozorište, koji je imao neke uspone i padove i nikad zapravo nije imalo, ne znam zašto, taj značaj od osnivanja, naravno kada jeste, koji mu je nekada zaista i pripadao. I njemu je to bilo interesantno, pred svega i zbog publike i eto, zbog saradnje sa, pre svega, Petrom i Svetlanom. I on je nas pozvao da to ovde radimo. I tako je to krenulo. To je bilo baš onako na radost svih nas. Igralo se, ja mislim da bi se to još uvek igralo bez problema. Jedino smo morali da pomeramo granice, pošto su oni u komadu ljudi u srednjim godinama koji se posle 15 godina sreću radi nekog ljubavnog odnosa, pa smo stalno pomerali te godine da bi bilo uverljivije da li je prošlo 20 godina, 22 godine i tako. 19. novembra pre 10 godina je bila premijera predstave Igra parova pisca Matijaža Zupančića i to je bila sledeća saradnja nakon X plus Y sa beogradskim dramskim. Ja ne znam koliko ona, već skoro 170. izvođenje ili 169. eto da vas ne slažem baš. I stalno je puno, iako je predstava, isto je to interesantno, jer u toj predstavi, ja mislim da nijedna kritika nije izašla. Izašla je jedna kolumna neka uopšteno gde se nije pominjala predstava, nego se je pominjalo kako, eto, tako rade se neki komadi koji nikoga ne interesuje. I eto, posle 10 godina predstava je i dalje puna, mislim, glumci vole da je igraju, mi se uvek radujemo. Ona čak nikada nije ni reklamirana na taj način, evo sad su se pojavile neke reklame povodom 10 godina, tako da ipak, ipak je važno šta publika misli, ja to uvek potenciram. Ja pravim predstave za publiku, a sad da li će one... I uvek patim ako se oni igraju recimo manje od 50 puta, ja to strašno teško doživim. A ne bih rekla da su one na neki način neko nisko uvlačenje, nekom niskom ukusu u publike, kako se to obično kaže kad je nešto kad publika voli da gleda. Ipak i u pozorište, kako da kažem,
mora da postoji u pozorištu predstave koje će privlačiti publiku, kao što naravno postoji i one koje se prave za festivale, za neke velike nagrade koje će se manje puta izvoditi i izazivati začudnost kod publike, ali publika mora da se, mora da postoji predstave koje privlače publiku jer je publike sve manje i ono što mene jedino plaši u pozorištu je da će ljudi prestati da dolaze. Pa jeste, jeste, to je izuzetno mali procenat ljudi koji dolazi u pozorište, ali mi smo izuzetno srećni jer su predstave i dalje pune, barem još uvek nema na taj način te krize. A između ostalog, u tom malom procentu koji je možda 2%, ako sad nije i manje, to su i oni ljudi koji odlaze iz zemlje, koji su već po Kanadama, već 10, 15, 20 godina, tako da se taj broj ljudi osipa, ali opet, hvala Bogu, ih ima dovoljno. I dok ima njih, postojaćemo i mi. Kad ne bude njih, onda će se vrlo lako ovi prostori pretvoriti u tržne centre, u spa centre i ostalo. Nisam u tim godinama kad se razmišljao o odlasku, ja nisam još uvijek bila, ja ni sada ne smatram sebe uspješno, smatram da je uspjeh to što sam još uvijek normalna i mogu normalno da razgovaram sa ljudima, ali nekako ja sam mislila tada da je moj način patriotizma da ja ostanem ovdje i dalje to domislim, jer to je moja sudbina i ja jedino što mogu je da se ovdje borim i da, dok mi neko ne zabrani, naravno da imam pravo na svoje mišljenje, još uvijek nije. A sada je možda i kasno da se, da se ide. Pa kao dete glumaca ja sam naravno željela da budem glumica bez ikakvih dilema i ja sam se spremala za prijemni iz glume. Negde mi je to palo na pamet da bi možda propala, pa da ja ipak spremam nešto drugo, pa sam ipak uporedno čitala neke enciklopedije o ne znam nekakvim rediteljima i filmskim i pozorišnim, ali eto, htjela sam da budem glumica. Izašla sam na prijemni i to je bilo strašno. Mislim, iskustvo uopšte sa čekanja tih priprema za prijemni ispit, to je isto za mene bilo traumatično. Ja sam već tada verovatno imala svest da ja ne bih mogla tu da se snađem. I izašla sam na prijemni, jednostavno sam taj čin kako sam ja sebe tu videla i gledala sebe s nekog reflektora odozgo, ja sam znala da to za mene ne bi bilo sreće. I sreća, ja nisam to ni položila. I odmah sam tada, znači, se odlučila da ću ići na prijemni iz režije, jer sam znala da je pozorište moj izbor. Ja sam pozorištem bila očarana, fascinirana, pozorište bio ceo moj život, uvijek se u mojoj kući govorilo o pozorištu. I nisam sigurna da bi sada bilo tako, recimo, da sada živim u ovom vremenu, da gledam način na koji sada stvari funkcionišu, da gledam predstave koje se sada izdižu kao neki pojam velike umetnosti. Nisam sigurna da bi imala tu draž. A to je sa druge strane i ona malo tamnija medalja toga da ste ceo život, jer ja doživljam da sam ceo život u pozorištu, čak imam godine kad sam dete bila, kad apsolutno nisam htjela da uđem, da me jedno ne znam koliko, da me uopšte to ne zanima, da neću jednostavno kročiti u teatar i poslije iz teatra nisam izlazila. I onda, ipak nisam ja sad, da kažem, starica ili u ne znam nekim strašnim godinama, ali doživljavam da imam veliki staž u teatru i pogotovo kada ste imali prilike da vidite neke tada stvarno glumačke veličine i rediteljske i veličine u bilo kom drugom smislu i način na koji su oni funkcionisali, kako su se oni družili, način na koji su ni negovali pozorište, kakve su to predstave bile, patnje, problemi, ali uz jedno druženje, uz toga nema više. I onda je to ta jedna, kako da kažem, tamnija medalja kad vidite sada ko zauzima njihova mesta, onda je malo to neki svet da se čovjek pita zašto bi ja bila tu, gdje je tu radost? A radost je ono što mene zanima, jer inače je lako biti obesmišljen i negativan. Pa ja nisam prvo ni rekla da ću biti glumica i nešto sam u jednom trenutku rekla da
samo tako biti u glumici, ne znam, spremam se, ne znam, nisam rekao ni šta spremam, ni ništa. Ja sam mislila, to je moja stvar, kakve veze ima, to i ne bi volela, jer to je, izuzetno je to težak poziv. Primiti nekoga preko veze na nešto što je gluma, da ti, vi posle treba da izađete, da sebe ogoljavate svako večer pred ljudima, to je kao da neko stavi omču oko vrata ako vi zaista niste za to nadareni. Ništa, moj otac je ćutao dok ja nisam pala. Kad sam ja pala, moja mama nije mislila da to je neka šala, jer ona nije navikla da ja do tada da ja neke neuspehe doživljavam, pošto sam bila dobar đak, kako to uopšte, ne znam, nešto značajno, ali ona je to doživjela dosta dramatično, a moj otac mi je čestitao, pružio mi ruku i rekao, sad, ja sam odmah rekao, ja ovo neću, ja hoću da idem na prijemni za režiju, on mi je pružio ruku i rekao, to je odličan izbor. I eto, to je bilo. Isto mi je tako pružio ruku kad sam prvi put dobila dvojku iz matematike, jer sam imala petice, on je rekao, pa dvojku, svako mora da doživi dvojku, tako da se radam da si i to doživjela. Pa ne znam, eto, ja se baš sećam kad sam čekala red za taj pripreme za prijemni, ja sam čekala red normalno kao i svi drugi i to je trajalo satima i satima i na kraju kad smo bili tamo da uđemo pred tim vratima gde su se održavale te konsultacije, počela je priča u tom malom hodniku. Ja znate da ove godine dolaze ćerka Radeta Šerbeđe, ćerka Petra Kralja i ćerka Zorana Radmilovića. I onda je taj neki drugi rekao, ali one sigurno ne čekaju ovde da i mi. Eto, ali ja sam tad bila previše, kako, mislim, ja sam i dan danas stidljiva i nemam taj osjećaj za... Ali mi je žao što nisam rekla, pa da, evo, ja sam to, u čemu je problem. Druženje s Radmilovićem je bilo burno, svakonoćno, kako da kažem, svakodnevno. Oni su se uvek družili kad su bili slobodni ili čak i posle predstava. Onda smo, Ana i ja kao deca, ili spavali gore kod nas ili dole kod njih, zavisnosti gde je bilo to druženje. Meni je to bilo lepo, a Zoran mi je pre svega bio Anin tata. I ono što je, recimo, možda ljudi Zorana drugačije, ne možda, nego sigurno ga drugačije doživljava, on je bio jako brižan tata. Kad god bismo mi, pošto ispred zgrade ima igralište, mi smo se napolju igrali Zoran, kad god je bio slobodan, on je visio na terasi, mi to nismo ni znali, nego kad god se nešto desi ili nam priđe neko da nas nešto kao provocira, Zoran je odjednom se pojavio s onim glasom na terasi i pitao, je li sve u redu, on viče preko celog ono, jednom sam ja pala sa nečega da se tresu tepisi, skroz sam pala, to je čak jako daleko od njegove terase, odjednom se prolomio glas, ono, Milice, si dobro i tako. To je, eto, tako da on za mene bio Anin tata i... Jeste to sve funkcionisalo dosta na nekom porodičnom nivou. Uopšte tadašnji atelje je tako funkcionisalo, to nije priča. Meni je otac poklonio jednu knjigu kad sam upisala režiju, napisao mi dobrodošlo u našu veliku porodicu. Jer on je to tako doživljavao, jer oni jesu tako živeli. Smatrao je da uopšte svi ljudi koji se bave tim poslom, da su oni, gde god da su, u stvari jedna porodica. Pa to je ono, glumci su valjda pijandure, a glumice su lake ženske. Mene ta priča sa pićem ne dodiruje do recimo nekog ovog vremena našeg tabloidnog. Znači uopšte mi to nije, jer moj otac nije bio na taj način pijanac, niti su oni bili na taj način pijanci. Moj otac je govorio da njemu to potrebno, da mu malo oboji svet. Oni su ljudi koji su... živali pod jako velikim pritiskom, ali im je pre svega ta čašica služila da se oni druže i da se, kako da kažem, mogu da iskoristim taj izraz, jer je tako da se zezaju, da se šale. Oni su umeli lepo da se šale i da se šale na račun jedan drugog. Mislim, i Zoran i Pera i svi oni koji su, naravno, neko je bio manje više sujetan, to se uvek znalo, ali onda i to što je sujetan bio predmet da se oni šale. Za to im je služilo piće. Sad, posle toga, pošto je moj otac stalno
samo su ga to pitali o intervjuima, da on je stalno govorio da piće mi služi, da ne znam. I on jeste imao te svoje staze, tačno kafanice, gde on mora da svrati, jer on misli, ako ne svrati tu, uvredit će konobaricu, uvredit će, ne znam koga vidi da je prošao, pa će misliti da je on neki nadobudni čovjek. I onda je uvek svraćao u te da popije čašicu pića i kaže da mu je to omogućilo da upozna najrazličitije ljude na svetu, kao što i jeste on u stvari imao najviše prijatelja koji u stvari nisu iz ovoga, iz njegovog sveta. E, kad je došlo tabloidno vreme, pošto je on u svim intervjuima govorio o piću, onda su počele te priče, onda su počele da izlaze u nekim žutim časopisima priče kao pijandura, pa ne znam, izjave nekih glumica kao ti si pijana, ženski polni organ i tako da ne pominjem sada. Ili recimo, ne znam, oni Svetlana Bojković otvaraju neku izložbu i oni ih usnime kako se Pera pridržao za nju jer bilo neko stepenište, piše pijani Ceca i Pera. Eto, to je bilo jedno vreme jako popularno da se piše. E, to me stvarno vređalo, jer što kažemo, otac na toj slici čak nisam ni pio. Sa dugogodišnjim iskustvom i svetski priznatim materijalima, u vrhunskom ambijentu u kom ćete se osloboditi straha, potpuno bezbolno, pored standardnih stomatoloških usluga, radimo i sve vrste hiruških intervencija, implantologiju, porcelanske fasete i bezmetalnu keramiku, kao i estetske korekcije usana i lica hialuronskim filerima. Kod nas, holivudski osmeh postaje stvarnost. U nastavku intervjua rediteljka Milica Kralj nam je ispričala kako smatra da danas glumci postaju zvezde preko noći i da je sve postalo površno i jeftino. Otkrila je kako joj otac Pera Kralj najviše nedostaje kada je nešto lepo, ali i to da njegovu drugu suprugu Sonju doživljava kao svoju porodicu. Ja sam sad uspela nekako da sebe zaštitim. Jer je najveća opasnost koju može da neko doživi u ovom poslu je da postane ogorčen, da mu sve smeta, da je strašno negativan, da se osjeća da neko njemu nešto zakinuo. To je potpuno pogrešno razmišljanje. Treba uvek da pokušavaš da ostaneš čist na taj način i ne zatrovan. To je počelo, imam sigurno 10-15 godina, boga mi, da su pre svega glumci postajali zvezde preko noći. To je pre svega i problem medija. Znači, bez nekog stvarnog pokrića, tako se nalepi zvezda i tako. Tako da je pitanje koliko taj mlad čovek, koji još uvek nema sadržaj, kako da kažem, nema ni biografiju, neko iza sebe može da nosi toliki pritisak. I sa te strane je to malo problematično. I tako da je to izgubilo malo smisla. Sve te reči, zvezda, velika glumica, veliki umetnik, proslavljeni redit, to se malo izlizalo, nema tu težinu, ali to je takvo vreme, mislim, protiv vremena ti ne možeš ništa. Sada je sve brzo, instant, neće sigurno prodati novine, neka izjava o smislu, ne znam, Čehova, ili nego će biti, pa jeste, to svoje vremeno smo mislili, pošto u udruženju dramskih umetnika je, sad je već ugašeno davno, list Ludus, pa smo razmišljali šta bi to bilo, mislim da bi opstao list, da li bi trebali da objašnjamo, da ne znam, pišemo, ne znam, taj došao na premijeru pijan, ta glumica došla u tangama, mislim, ili ne znam, ova i ona je zatvorili bife, da li je to nivo kulture, ali izgleda da jest. Tako da je to uopšte problem celog društva, ne verujem da... I onda je problem jedne jeftinoće i površno, sve je površno. E sad, to što je površno s polja ne znači da čovjek ne može na sebi da radi, da svoju površnost, kako da kažem, pokrije. Nedostaje mi Pera svaki dan normalno, jer je on bio moj prijatelj. O to je on uvek govorio. Da mi ako nismo prijatelji, onda džaba
što mi otac može biti svako. Ali je tako i jeste bilo. Nedostaje mi kad je nešto lepo, najviše je za tugovanje, mislim. Ali kad je neku radost treba da podeliš sa nekim koga voliš, onda mi nedostaje najviše. I normalno nedostaje mi kad pričamo o pozorištu, pošto smo mi volili tako, kad odem ja kod njega i Pere, kod Pere i njegove Sonje. Često ja i ostanem uveče jer se mi tako čudimo kuda ide pozorište, šta se dešava, pričamo. Prosto, eto, to mi nedostaje, tako da se sve nekako više osjećam kao da sve više ćutim. Hvali mi on kao sagovornik. Ali sada već, kada je umro Đuza, tražila sam neku Đuzinu sliku. Pošto smo mi, radeći ministarku u Banja Luci, se neprekidno slikali i družili se s njim, uživali, odjednom nema ni jedne slike. I nađe sliku on i Pera, baš kada je Pera došao na premijeru ministarke. I videvši sliku njih dvojice koji sada nema, to me nekako, potpuno me to pokosilo. Tad sam eto shvatila, iako Pere, da njih stvarno više nema i da je to jedno vreme koje je prošlo, pa sad daj u ovom vremenu koje onom vremenu nije ni do lakata, daj nekako da zadržimo neku veru, neku radost, opet se vraćam na to, nešto u nekim malim stvarima, u nečemu. Čisto ako ne, ni zbog čega, onda zbog poštovanja prema tim ljudima koji su se na taj način ponašali. Meni je Pera, ja njega pre svega sam poštovala kao oca i kao prijatelja, i kada je rekao da ima jedna žena s kojom se on druži, normalno, šta tu ima da se, ja sam to poštovala. I normalno da smo Sonja kao moja maćeha i ja prošli kroz razne turbulentne periode i sada smo mi prijateljice. I mogu da kažem da je to najvrednije što mi je Petar ostavio, onako opipljivo. To je ta moja koporodica, kako da kažem. Sonja, moja maćeha, njena sestra kao moja kotetka, moj koteča, moj kobrat, moj kobratić i tako. I to je pitanje, kako da kažem, i Perine filozofije. Sad, moguće je biti ogorčen, moguće je biti ljut, šta će sa druga žena mi otima tatu, sad moj tata živi s njom, ja sam sad ne znam šta, sad svašta tu ima, ali u suštini, zar nije lepše da imaš još jednog prijatelja u životu? Rekao, ta žena stvarno poštuje mog oca, poštovaće i mene, ja ću poštovati nju i možemo da budemo prijateljice. Zašto bi čovek odbio još jednog prijatelja u životu kad ih u suštini ima tako malo? To je isto tabloidno novinarstvo, sad čovek ili pristane na to ili ne pristane. Baš radeći ovu predstavu koja slavi 10 godina, ja sam upoznala svog sadašnjeg emotivnog partnera, moram tako da kažem, a da on mrzi da tako ga zovem. On je tada bio oženjen. Dve godine nakon našeg upoznavanja mi smo stupili u vezu, on se razvio i to. I to je u te dve godine, pošto se to su isto pretpostavke, verovatno se pretpostavlja da smo mi ušli u vezu, ne znam što se sa to pretpostavlja, pa je tako krenulo i ta žuta štampa koju ja nikad nisam u životu, niti sam se trudila da se namećem bilo kakvim medijima, da se fotografišem, nikada, i odjednom je to krenulo. I onda je ta jedna novinarka napisala članak, nešto kao, kako to ide, da ona floskula, piletina koja režira život. Pa ja kao režiram život svom partneru i svom ocu kao nešto, pošto sam s Perom radila predstavu. I mene je to strašno pogodilo, mislim, jer ošto se na taj način ne uplićem i trudim se uglavnom da budem poštena, i svo to blato koje je krenulo je bilo onako, kako se sad iz ovoga izvući da se ne okaljaš. I onda je ta novinarka došla da mene pita povodom tog, jer ja nisam htjela da reagujem, da me pita ponovo povodom tog da ja reagujem. Ja sam rekla, ne, ja se vama zahvaljujem što ste napisali da sam ja piletina, jer ja u ovom trenutku imam, recimo, ne znam, 35 godina. Mislim da je bilo tako. I stvarno, ako me doživljate kao piletinu, kućete lepši kompliment. I ona je ostala zapanjena. I onda je rekao, ali čekajte, ali vi, pa ko je vaša? Pa ja kažem, nemam, eto, to je moja izjava. Ne očekujte više da... Onda ona je rekao, ali ja mnogo volim vas i vašeg oca i tako, mislim, baš lepo. Ali poslije toga se to primirilo. Znači, osnovna je stvar, da li vi reagujete na to i da li vi hoćete
da se na taj način, kako da kažem, promovišete, što ljudi danas uglavnom i rade, neki čak i nameštaju da bi bili u žiži, ali prosto tako je vreme i ja čak njih ni ne krivim jer vreme ovog guta, ako se stalno niste pred očima, prosto vas proguta. Ne znam, ne bih mogla kažem šta je najznačajnije. Meni je najznačajnije što sam ostala normalna i što recimo sa glumcima, uglavnom sa kojima sam radila, bih mogla opet da radim, to jest oni bi opet i radili sa mnom, i jer ja se ovim bavim poslom zato što ja volim glumce i volim taj susret sa publikom. Ja od publike imam najveću tremu i to znam da je to klasično, nepopularno i ne znam kako, ali to je jednostavno, to je tako. Radujem se svim predstavama, to je za mene uspeh i kada dobro prođu. I evo sad smo dobili nagradu za ovu moju poslednju režiju ovde, Cikasi gospođe Nušu, dobili smo u Zaječaru prvu nagradu sa ogromnom ocenom, 4,93 kod publike. I i to je najveća sreća za mene. Sad normalno da će reći da je to publika, naravno nema pojma i to nije važno, ali to je ipak, kako da kažem, izuzetno za mene lično važno i to smatram svojim uspehom. Što se tiče planova, pa nekako živeći ovde, ja gledam to od danas do sutra. Evo sad radim sa nekim mladim ljudima koji mi vraćaju taj neki entuzijazam koji sam ja imala, pa se mislim, jesam li ja to izgubila ili sam malo na oprezu, jer kad je čovjek entuzijasta, onda te malo gledaju kao budalu, pa sam ja malo to prikrivam, ali eto sad uživam radeći sa njima, potpuno onako nešto neobavezno, mi se dogovaramo oko svega, radimo eto, bukvalno na način neke, kako bih rekla, trupe, tako, sami smo hteli da budemo tu, niko nas ne plaća, niko nas ne ganja, tako da, eto, u tome uživam, to je verovatno i neka budućnost.